Zdravo dragi moji, drage moji, dobrodošli na kanal i dobrodošli još jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, ovaj danas ćemo raditi drugi deo videa na ovu temu. Jeste top 3 proizvoda za oči, obrve i usne. Znači prvi deo je bio top 3 proizvoda iz obe kategorije, znači i drogerijske i high-end za lice. Link ću ostaviti u opisu ovog videa ako niste da odgledali, da odgledate. A u ovom videu ćemo raditi taj drugi deo. Tako da želite saznati koji su to proizvode koji su mojih top 3 iz ove kategorije, ostanite uz mene i uz ovaj video. Ok, ako ste još uvek ovde, hvala vam od srca na podršci, hvala vam što gledate. Ovo je odličan trenutak da ako niste do sada, subscribe-ujete se na moj kanal, pritisnete ovo zvonce da se obavestite o svakom narednom videu i ja vam se od srca zahvaljujem. I možemo početi sa radom. Kao što sam rekao, prvi deo na ovu temu će biti u opisu ovog videa, pa možete pogledati ako niste do sada, a mi krećemo sa očima. Ići ću redom kako nanosim stvari na oči, tako ću vam i pokazivati. Prva stvar jeste, stvar je u tome što sam ja već odradio ovaj video i naravno kao po dobrom starom običaju nikako se naviknem na ovaj mikrofon, da ga okačim, da ga uključim, moram staviti papir na onaj sticky note na kompjuter ispred sebe, da me podseti svaki put kad krenem da snimim video, jer sam odradio ceo video, počeo da radim drugi i kada sam na početku već počeo da pričam u drugom, sam skontao da... Oh no, pa ja nemam mikrofon uključen. Tako da sam pričao na prazno. Mislim, znam da bi mogao da uradim voice over, ali nije to to. Ja volim da pričam tu s vama. Ok, tako da krećemo sa primerom za kapke. Za primer za kapke, gde su mi, evo su. Definitivno dva jedina proizvoda koje koristim za kapke kada je reč o primeru. Ako ne koristim samo korektor, jesu Painterly od MAC-a, Painterly Pro Longwear Paint Pot i P. Louise bazu. Znači, ovo koristim kada radim neke nude varijante, gde mi treba samo dugotrajnost senke, a ovo koristim kada mi treba intenzitet senke. Znači, ako radim nešto malo hrabrije, nešto malo drečavije, nešto malo intenzivnije, gde mi treba da mi se pojača intenzitet pigmenta, odnosno intenzitet i jačina same boje koju koristim. Tako da su ovo dva jedina primera koje ja koristim u mojoj kolekciji i koja obožavam i koja vam od srca preporučujem. Doduše, obe su onako malo na skupljoj varijanti, ali su stvarno, stvarno odlični primeri i stvarno vrede svaku paru. Ok, idemo na senke. Ovde ću malo varati, zato što sam morao da ubacim 4, a ne 3, jer ne bih mogao sebi da oprostim da ne pomenem sve ono što volim. A jeste, definitivno iz drogerijskog brenda Revlonove senke obožavam, pogotovo poslednje vreme. Pogotovo poslednjih par kolekcija, definitivno se vidi da su se poboljšali što se tiče kvaliteta. Ne kažem da su ranije bili nekvalitetni, znači i ranije je kvalitet senki njihovih bio na zavidnom nivou, s obzirom da je drogerijski brend i s obzirom na ceremoni rang, ali sada, znači ova je poslednja paleta njihova koju sam ja isprobao i koristio, ja sam oduševljen. Znači, oduševljen. Znači, ako niste probali, obavezno probajte. Toliko su pigmentovane, toliko se lepo blendaju, toliko su kremaste, toliko su, znači, savršeno. E sad, mrtvu trku vode, Morphe-eve palete i palete Juvia's Place. Znači, prosto sam morao. Znači, nisam mogao da odaberem jednu od ova dva brenda, jer oba brenda imaju odlične palete, oba brenda su pristupačna, znači stvarno, stvarno fantastične, fantastične palete senki za oči. I nešto što bih ja svrstao u high-end jeste Tati Beauty paleta. Znači, ljudi moji, ako nemate ovu paletu u svojoj kolekciji, ne znate šta propuštate. Znači, za profesionalne šminkere pogotovo, znači svako može da koristi, ali ovako nešto ja nisam imao u svojoj kolekciji. Znači, od srca vam to kažem. Znači, toliko je dobra paleta, toliko su boje fantastične, pigmentovane, kremaste, onako puteraste, znači, ma isplativost pigmenta na očima, na kapcima, lako se blendaju, imate sve što vam treba, znači imate mat, imate sjajne, imate šimer, imate šljokice, imate
tamne, imate svetle, znači, savršenstvo jedno, znači, toliko, ja ovo non-stop koristim od kad sam kupio, znači, od, ako ne za celu paletu da koristim, za ceo eye makeup look, uvek koristim bar jednu senku iz ove palete, znači, ona mi je uvek tu na stolu, znači, uvek je korištena, znači, ne mogu vam opisati ovaj koliko vam treba ova paleta. Ako niste probali, isprobali do sada, obavezno isprobajte. Prvo, super podrška tati, jest da joj ne treba, da je ona jako veliki youtuber, ali bez obzira početi sam svoj brand i imati tako kvalitetne proizvode i tako kvalitetnu i dobru stvar je stvarno za pohvalu. Tako da stvarno zaslužuje podršku. Toliko dobra paleta. Eto, dosta sam vas davio ovoj paleti, ali je stvarno dobra. Idemo dalje. Kada smo naneli senku, što idemo dalje? Idemo na eyeliner. Nemam ništa iz high-end eyelinera, zato što sam ja škrt što se toga tiče, ne volim da dajem mnogo para za šminku, pogotovo zato što u poslednje vreme možete naći jako dobre proizvode s drogerijskim brendovima, tako da zašto davati tolike pare, ovaj, a troši se isto. Znači, potrošit ćete ovako, ako koristite non-stop i jedno i drugo, ovaj, mnogo bolji kvalitet nekad možete naći u drogerijskim brendovima nego high-end, tako da je to razlog zašto verovatno nemam neki high-end eyeliner. Tako da ću ja danas podeliti sa vama moje u poslednje vreme najkorištenije eyelinere. Pa samim tim i omiljene jesu Elfova eyeliner. Ovo je ovaj Chubby Intense Ink eyeliner, izgleda ovako. I imam iz ove poslednje kolekcije Catwoman Makeup Revolution eyeliner. Odličan eyeliner, malo kraća četkica, tako da možete biti mnogo precizniji i prići mnogo bliže oku. I 24 sata waterproof Perfect Slim Super by Superline od L'Oreal. Stavim mozak. Odličan eyeliner, znači odličan. Eto, to su neka tri eyelinera koja ja trenutno koristim i koja se trenutno nalaze najčešće na mom stolu, ovaj, na radnom stolu. Ok, idemo dalje, idemo na olovke za vodenu liniju. Idemo prvo na svetle olovke. Gle čuda, moja omiljena olovka, all time favorite, jeste od Essence Extreme Lasting Easy Glide and Waterproof 06 Silky Nude. Najbolja nude olovka na tržištu, ja vam ubedljivo kažem za to. Sljedeća jeste NYX-ova Wonder Pen u boji 01 Light Clear. Znači, opet nude varijanta. Nije toliko dugotrajna koliko i Essence-ova, ali intenzitet boje je savršen. Savršen. I ako volite belu olovku za vodenu liniju, ova jeste ova Lancome La Crayon Coal Blanco. Znači, bela olovka od Lancoma, odlična. Ja bih možda volao da je za, znači, za mrvicu pigmentovanija, ali kada je lepo nanesete i u jednakim slojevima, vrlo, vrlo intenzivna i vrlo postojana olovka. Nešto u poslednje vreme ne koristim mnogo kreon, znači crne olovke za oči, jer obično to odradim ili sa linerom, ili sa senkom, ili tako nešto, ali ako koristim, najčešće se hvatam za NYX-ovu Slide On, Glide On, Stay On, Definitely Extreme Shine Eyeliner u boji 07 Jet Black. Znači, veoma crna boja, veoma kremasta boja, veoma postojana boja. I Pupina takođe, Pupa 01, to je sve što mogu da vam kažem. Znači, crna olovka od Pupe P289, čini mi se da je broj boje, ovaj, i ovo je takođe isto jako, jako lepa, jako crna, jako kremasta, jako postojana olovka za oči, ako volite tu neku malo skuplju varijantu. Ovaj, ok, idemo na, šta nam je ostalo za oči, onako jedna random stvar koju sam, eto, voleo sam da ubacim, možda ne, nije bilo potrebe, ali sam teo da podelim sa vama, zato što prosto sam oduševljen tim proizvodima, jeste šljokice od Elfa. Znači, toliko jedna univerzalna boja. Ovo je Cosmic Silver. Znači, srebrna je baza sa svim bojama šljokica u sebi, koje nisu, kada kažem, nije previše šareno. Znači, sve tako nekako lepo smućkano, da imate taj silver moment, ali ide uz mnoge lukove, znači da li vam je luk ljubičast, zelen, plav, crn, brown, žut, kakav god, ove šljokice
će komplementirati taj look. Znači, savršene, savršene, savršene. Znači, elfove šljokice, super. Ja sam ih koristio čak i bez lepka. Znači, imao sam belu olovku na vodenoj liniji, samo sam po njoj, preko nje faktički u ovom uglu oka naneo šljokice i stojale su. Znači, savršene su. I ono što moram da spomenem jeste ovaj Offring Cheek Enhancer. Znači, ova svačajica je fenomenalna. Znači, da li da je koristite kao highlight uglu oka ili obrve, da li da je koristite kao highlighter, znači Cheek Enhancer, da li da je koristite kao shimmer senku da uradite cut crease, ili da popunite ovaj unutrašnji deo sa ovom svetljom. Znači, ovako kad je gledate, deluje belo, a kada je nanesete ima taj holografik moment gde se presijeva na ljubičasto, na pastel, na ma savršeno nešto. Znači, toliko dobra stvar, ja sam oduševljen s ovom sad. Znači, Offring Cheek Enhancer, fantastično. Eto, to su dva proizvoda koje su onako random, ali vredelo ih je pomenuti. Okej, idemo dalje. Gde smo stigli? Maskara, i to bi bilo to što se tiče očiju, ali tako jeste. Za maskaru definitivno L'Oreal Paradise Ecstatic. Definitivno moja omiljena maskara. Zašto? Zato što me jako, jako podsjeća na, jer definitivno je dup za ovu Better Than Sex od Too Faced-a. Znači, ove dve maskare rade isti posao, savršene, jedna skuplja, jedna jeftinija. Daju vam gustinu. Obožavamo ove dve maskare. I novo što je na tržištu, novije je na tržištu od nedavno, jeste, znači već ne znam, možda par meseci, ovo od Revlona, So Fierce Big Bad Lash. Ako niste probali, obavezno probajte. Znači, slična je četkica kao i kod ove tri, vjerojatno mi se zbog toga i dopada, jer definitivno sam skontao da mi taj tip četkice paše, a taj tip četkice jeste ovaj gde ima malo deblje krajeve, a ima malo uzan središnji deo, i četkica je ta čupava. Znači, nije ona plastična, nego je čupava. Ja one plastične koristim isključivo za donje trepavice. Tako da je ova maskara, odnosno ovaj štap, Bond, je istog oblika kao i ove dve maskare. Tako da definitivno su ovo moja tri najomiljenije proizvode što se tiče maskara za trepavice. Ok, gde smo stigli? Idemo na obrve. Za obrve nemam ništa konkretno da podelim sa vama što se tiče... idemo na obrve. Za obrve, definitivno, moji najomiljeniji proizvodi za obrve su Benefit Goof Proof Brow Pencil, između ostalih, svi ovi su mi dobri. Tako da, definitivno, to je jedno od high-end proizvoda. Ono što sam za drogerijski, ne mogu da vam pokažem, ali drogerijski proizvodi L'Orealova i Maybelline, one mikro brow pencil, znači, odlična stvar, ne mogu da vam pokažem, kažem, ako možda vam ubacim sliku da prosto vidite, ali to su mi omiljeni proizvodi za obrve. A treći jeste ova paleta za obrve, jeste od BH Kozmetike, znači, ovo je kao neka Studio Pro kolekcija. Znači, ovo, da li ste profesionalni šminker ili niste, ovo vam treba u vašoj kolekciji. Znam da mnogi ne vole ovog tipa proizvoda za obrve, više im je lakše im je možda jednostavnije da koriste olovku za obrve i da završe, nego da se bakću sa četkicom i ovim proizvodima. Ali eto, ako ste neko ko voli, neki izvoli. Nećete pogrešiti ako kupite ovu paletu. Znači, sve imate ove palete, imate kremaste proizvode, imate praškaste, puderaste, kamene proizvode, kako god hoćete da ih nazovete, imate tamne, svetle, tople, hladne. Znači, savršena paleta za obrve, i imate sve u jednoj paleti. Obožavam ovu paletu. I to je bilo to što se tiče obrva. Idemo dalje na... šta nam je ostalo? Ostale su nam usne. Za usne, olovke koje volim za usne, jesu definitivno moje omiljene olovke za usne, su definitivno NYX-ove Glide On, Slide On olovke. Znači, ja ove olovke obožavam i ne mogu vam ih nahvaliti dovoljno rečima. Znači, toliko pigmentovane, toliko kremaste, toliko se lako nanose, lako blendaju. Znači, možete koristiti kao olovku da ujučite usne, možete koristiti kao karmin kompletan, da namestite na cijele usne, nećete imati taj suvi moment. Možete preko njih staviti sjaj, možete... olovke su savršene. Znači, ako niste ovo probali, ne znate što propustite, obavezno otiđite do NYX prodavnice kozmetike i kupite ove olovke i
podelite sa mnom vaše utiske. Ovo, što se tiče high-end proizvoda, imam dve čokoladne boje. Jedna je Sisley, druga je Estée Lauder. Znači, ove dve olovčice ja koristim, znači sad su već pri kraju, jesu malo skuplje, ali su stvarno za svaku pohvalu. Opet ponavljam, kremaste kao i ove NYX-ove, rekao bih da su NYX-ove dup za ovo. Ovo, toliko su lepo kremaste, pigmentovane, ja ih znači se koristim za konturisanje usana i koristim ih da oivičem usne, kada koristim neke nude varijante, ove dve olovke su mi uvek na stolu i pored karmina, nude karmina, znači neizostavan deo rutine usana što se tiče nude varijanti. Idemo na... Na što idemo? Idemo na karmine. Definitivno moji najkorišteniji proizvodi u poslednjem periodu jesu ova tri proizvoda za usne, jesu Ofrini karmini za usne, ne znam šta drugo da vam kažem, Long Lasting Liquid Lipstick, samo to piše na bočici. Imam nekoliko nijansi. Onda Sephorini Lip Stain, odlični, dugotrajni, nanesete i zaboravite. I što se tiče pigmenta Fantazija, jesu Kat Von D, ovi tečni karmini. Znači, eto, to su ta tri proizvoda koje ja definitivno obožavam i koristim ih non stop u poslednjem periodu. I za kraj, dragi moji, drage moje, šta nam je ostalo? Ostali su nam sjajevi za usne, samo da ih pronađem, evo su. Znači, sjajevi za usne, najomiljeniji sjaj za usne je Lancome'ov Juicy Wear Top Coat. Znači, ja ne znam da li ovo kod mene 100 godina još uvek funkcioniš, još uvek je valja, još uvek nije promenio teksturu, nije promenio miris. Znači, super, super proizvod. Znači, verovatno je star 300 godina već, ali ja ne odustajem od njega. Ja ne znam da li ovo postoji da se kupi još uvek, da li su možda promenili oblik, da li su ga stavili u drugu ambalažu, da li uopšte postoji Juicy Wear Top Coat od Lancome'a, nisam stigao da proverim na internetu, ali ako ima da se kupi ovaj proizvod, obavezno ga kupite za sebe, znači možete ga koristiti kao sjaj za usne, nije lepljiv, sjaj daje fantastičan, znači možete ga koristiti preko bilo kog karmina. Evo, i sad ću ga s obzirom da imam mat ruž na usnama. Znači, savršenstvo, savršenstvo, ne osetite ga na usnama, nije lepljivo, nije previše uljano da vam klizi sa usana, taman, dovoljno. Ja ga koristim i kao, iako je kao top coat, ja ga koristim da stavim kao highlighter, koristim ga da, ako hoću da uradim onaj glossy make-up look, da ga stavim na kapke, znači, isplati vam se za svaku paru. Znači, koliko god da ga platite, isplatit će vam se, verujte mi. Znači, savršen, savršen sjaj za usne. Ok, još jedna odlična stvar jeste od Juvia's Place, ovaj Disco Fever sjaj za usne. Odličan. Takođe, je više na toj uljanoj strani nego na onoj lepljivoj strani. Znači, nije lepljiv, ima neke šljokice u sebi, razne, do koje nisu jako primetne, nego čisto reflektuju svetlo i možete ih koristiti, s obzirom da ima jako puno šarenih šljokica, možete ih koristiti za bilo koji ruž, znači uz svaki će ići, znači savršena, s obzirom da je, kažem, providan, ovo je moja možda za malo tamniji, možda deluje malo tamniji, zato sam ga ja ubrljao, zato što četkicu kad preko karmina pa ubacim unutra, a nije se dovoljno osušio karmin, definitivno se desi da se malo ubrlja, ali opet ne menja kvalitet samog proizvoda. I poslednja stvar jeste ovaj Pout Bomb od Makeup Revolution Plumping Gloss. Znači, ovo je za razliku od ova dva, više onaj za, kao za plumping, da vam napući usne, da tako kažemo, je ovaj, nemojte da vas brine boja, znači nije ovako crven, znači kad ga nanesete, više je bezbojan sa tek primesom tog crvenkastog, u stvari vam usne deluju, s obzirom da i osjećaj i izgled usana vam je, kao da vam je krv prostrujila kroz usne, e tako izgleda, bukvalno kao da ste radili onaj suction i to vam je svu krv stavilo u usne i prosto samo intenzivira boju vaših usana. Imate taj mentol moment gde vam pecka i hladi usne u isto vreme, znači osetit ćete to peckanje, hlađanje i, ovaj, i s obzirom da ima taj blagi crveni tint, to vam tako da rumene usne, kao da vam krv prostrujile kroz usne. E, takav je
utisak, takav je osjećaj i takav je izgled kada nanesete ovaj plumping lip gloss. Znači, savršena stvar. To je bilo to, drage moje, drage moje. Uspeli smo iz drugog pokušaja. Jer mislim da je stvarno zanimljiv video. Da podelim sa vama prosto top 3 proizvoda iz svake kategorije vezane za oči, oprave i usta. Nadam se da ste uživali. Nadam se da ste saznali, odnosno odlučili da kupite nešto novo i isprobate nešto novo, ako već niste do sada. I jako bih voleo da čujem vaše favorite iz ove grupe i šta mi savjetujete da definitivno isprobam i da kupim. I slobodno mi ostavite u komentarima i ja ću rado kupiti i isprobati. To je bilo to, drage moje, drage moje. Ako vam se sve ovo svidjelo, znate proceduru, subscribe, share, like, a mi se vidimo u narednom videu, a do istog, ljubi vas i voli vaš deki. Bye guys, love ya! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.